da li je tebi Krasu zvao i neki agent i nudio vam ogroman ugovor? Ja, dobro se spremio za ovaj... Samo se sjećam, jao, jeste, kako ja bio je Birmingham u pitanju, mi smo bili na turneji u Londonu. Ja sam odbio mogućnost da idem u Birmingham, zato što sam imao nešto ozbiljnije i tako dalje. Međutim, toliko je to bilo navalentno strane menadžera da smo mi zaključili da možemo samo jednim odgovorom praktično tu priču završiti. Kako je bilo, zvoni vam je telefon, hoćete u Birmingham, ono, nije situacija, hoćete, ajde, dođite, i onda si ti tražio za sebe, može toliko i toliko ugovor, ne znam toliko, ne mogu se setiti, možda bih vam čak i rekao, ali ne mogu se setiti, a za Krasu si tražio, a za mog kuma još toliko više. Da. Reću, I kao javite pa se. Pa bilo je recimo 2,5 ili 3 puta više od realno tržišne, recimo, vrijednosti.